Evo, stigli smo do danas, stigli smo do ove divne proslave, a počelo je vrlo skromno, pred malo više od 10 godina, sa jednim razredom, pa onda sa duplim razredom u jednom prostoru sa dve učiteljice, a evo sada imamo preko 30 škola širom cele Austrije, sa gotovo 1000 đaka, i to je jedan, za nas, zaista jedan uspeh. S obzirom da škole u Austriji, u Beču, srpske škole nisu postojale, da je to jedan samonikli projekat. Ja ne znam mnogo projekata koji su tako počeli kao ideja, kao trud jedne grupe ljudi. I ja kao osnivač sam vrlo ponosan na sve to, jer smo uspeli, pokazali smo stvari da mi kao narod i kao zajednica možemo da stvorimo i ozbiljne stvari i komplikovane, dobre, važne sisteme, a naročito zato što je to za našu decu koje ovde odrastaju od ključne važnosti, od najvećeg mogućeg značaja, jer ukoliko ta deca ne nauče svoj maternji jezik, mi ćemo ih pre ili kasnije izgubiti, oni će se asimilovati i protiv toga moramo nešto učiniti. Mi smo dobro integrisani u ovo društvo u Austriji, Srbi su poznati kao vredni radnici, kao ljudi koji mogu da pokreću stvari, ali moramo računati i na to da se naša zajednica dugoročno ovde održi, da naša tradicija, da naš jezik, da naš identitet ostane očuvan i da deca koji su trećoj, četvrtoj, pa i petoj generaciji budu isto tako dobri građani Srbije ili građani Austrije, ali da znaju ko su, šta su i da budu ponosni na to. Zaista je crkva na samom početku prepoznala naš trud. Tada je otac Krstan Knežević kao najstariji sveštenik to jako dobro razumeo. Ja sam mu i danas i njemu i sveštenstvu vrlo zahvalan. I prvi razredi su bili u crkvenim prostorijama, u salama crkvenim. Crkva je to od početka podržavala, to se nastavilo i podiglo na viši nivo dolaskom njegovog presveštenstva, episkopa Andreja. To je jako dobro pitanje, jer je tu drugi element ovog projekta. Ovaj projekat je složio mnoge ljude i mnoge institucije. Naša crkva, uprava za dijasporu, naša ambasada, konzulat, znači diplomatsko-konzularno predstavništvo, ne samo u Beču, nego i u Salzburgu, predstavništvo Republike Srpske, zatim mnoge srpske organizacije, na kraju, da kažem, korisnici, mnogo roditelja i dece. I sve to uvezati nije bilo jednostavno, ali pokazalo se da možemo. I pokazalo se da ako uspemo da se povežemo, ako uspemo da više ljudi, više institucija, više organizacija pokrene nešto važno i veliko, da ono može i uspeti. Da, mi imamo razrede u Bregencu, Innsbrucku, Kuštajnu, Figenu, Gracu, Salzburgu, Velsu, Tulnu, 7 razreda u Beču, uglavnom je cela Austrija, jedino u Burgenlandu još nemam, ali se vode pregovori, kažem 32 razreda i kažem gotovo 1000 dece koja to uspevaju. Posao je težak zato što je potrebno svake godine obezbediti sredstva, ipak je škola nešto što zahteva ne samo investicije ideje, investicije duha, investicije volje i napora. Potrebne su i druge investicije i tu je naročito, pretežno je pomogla uprava za dijasporu, naročito na čelu sa gospodinom Arno Gujonom, koji je takođe to prepoznao u pravom trenutku, i uz njihovu pomoć smo uspeli da opet to proširimo. I naravno, uz njihovu pomoć tu su i bili i neki bečki Srbi, i moćni bečki Srbi koji su to takođe pomagali i podržavali. Ali ponavljam, bez zajedničkog rada naših institucija, institucija Republike Srpske crkve, naravno, na prvom mestu, i svih ovih drugih elemenata, a uz naš rad, uz našu volju i uz dobru koordinaciju, mi sada imamo srpske škole u Austriji. I nadam se da će ovih prvih 10 godina takođe uticati na to da još neke institucije u Srbiji prepoznaju to, da pomoć bude veća i značajnija, jer ponekad je meni, kao osnivaču i nekome ko to vodi već eto ovih 10-11 godina, svake godine se čudim kako uspevamo da obezbedimo sredstva, kako to trebalo bi da budemo stabilniji, jer ćemo onda raditi bolje, a sve ćemo to raditi i bit ćemo stabilniji ne zbog nas, nego zbog naše dece i zbog naših ljudi koji ovde žive.